Predsjednik vlade Republike Srbije Miloš Vučević izjavio je u Berlinu gde je učestvovao na samitu berlinskog procesa kojim se obeležava 10 godina ovog procesa da Srbija ostaje opredeljena za evropski put kao svoj glavni strateški geopolitički cilj, a da je utisak današnjeg samita da Nemačka želi da vidi Zapadni Balkan u Evropskoj uniji. Napravljena je jedna retrospektiva desetogodišnjice ili desetogodišnjeg trajanja berlinskog procesa i stiče se utisak da Nemačka želi da potpuno revitalizuje taj projekat i da on dobije novi zamah. Ono što je dobro, bilo je mnogo konstruktivnih ideja, nije bilo nekih teških tonova, naravno ima tu uvek nekih, da kažem, uslovno rečeno peckanje ili provokacije, ali nije bilo ništa što bi predstavljalo neku političku i diplomatsku opasnost za našu državu. Dodao je da je Srbija u Berlinu potpisala dva dokumenta, sporazum o pristupu visokom obrazovanju na Zapadnom Balkanu i deklaraciju podrške akcionom planu o zajedničkom regionalnom tržištu. Srbija želi da vidi veću prisutnost evropskih investicija, infrastrukturnih projekata. Posebno smo pričali o energetskom sektoru i to je bila tema i kada sam razgovarao i sa ministrom za evropske poslove Francuske i novo izabranim ministrom, sa premijerom Orbanom, sa Tajanijem, ministrom spoljnih poslova, potpredsjednikom vlade i ministrom spoljnih poslova Italije. Ekonomija, što je dobro za nas, jer Srbija je tu vrlo, da kažem, ubedljiva i upečatljiva kada se priča o brojevima. Bilo je dosta tema oko migrantske krize, bilo je dosta tema oko usklađivanja viznih režima. Naravno, neko odgovornik uvek pomene Ruse, Kineze, toga uvek ima, ali stičem utisak da nije prevladao neki negativni kontekst, nego želja da Nemačka poruče svima da bi trebalo da budu deo Evropske unije. Eto, to je moj utisak. Istakao je da je Srbija dobila brojna priznanja u smislu ekonomskih rezultata i realizacije infrastrukturnih projekata i da je pozdravljeno potpisivanje memoranduma sa Severnom Makedonijom o izgradnji interkonektora preko Severne Makedonije ka Grčkoj.